Pozdrav ljudi, danas igramo Hitman Blood Money. Znači nije baš igrica, dosta je bila popularna, ali bolja je onaj Absolution. No znači, dok sad hodam, znači snimio sam jedan gameplay gun, pogledajte na mom kanalu. I snimit ću Hitman Blood Money. Prvo pogledajte dva gameplaya, onda mi samo recite koju igricu da snimam. Znači, sad ajmo malo misije, moramo znači ubiti tog Josepa, evo meta je se taman pojavila. Ko naručena. Znači sad tu moramo čekati. Evo tam dok čekam da malo, znači promukao sam, moram malo tiše govoriti jer je već kasno. No nema veze. Znači, dobro, možda u jednom misli dovoljno sumnjam onaj rank Silent Assassin, jer ja ću više na svoj način, na brzinu to preći. Znači, na svoj način, da. I neke videe ću ovako ubrzavati, neću ja sad tu bog zna šta raditi. I ne znam baš da će se zvuk čuti u igrici, ali nema veze. Evo, idemo. Malo mi šteka zato što se ovaj gun sad stavlja na YouTube. Evo, mnogi tamo bacaju novčić, ali gledajte moj način. Vadi pištolj, zemlju, pucam, bum. I to je moj način. Jer samo trošim vrijeme, dobro ne trošim baš ovo. Ovog dođem, bum. Evo ovo dva. Pišt, metki, idemo gore. Ajde, brže malo to. Preko. Huo! Ma bravo, evo ne ninja kornjača. Znači, evo sačma. Zoom. Tako. Joj, što mi laga. Šteka mi dosta. Evo, bacimo. Ovo će isto biti dugačak gameplay. Dobro, ušao si. No, ajde, di je pištolj? Na, glava. Koji fail je, fula sam. Kakav shotgun. Tako. Idemo dalje. Sad će mi to brzo riješit. Ja moram se žuriti da mi se klip brže uploada. Znači. Ne. Ne valja. Evo, sad se na to vrijeme izgubio. Ne! A jesam kreten stvarno. Uzmi. Gdje to straži? Znači ja ću snimati gameplay kako mi se bude dao. Stani. Aj brže. Još danas. Tako. Control room. Engleski mi baš nije najbolji, ali potrudit ću se. Evo idemo dalje. Dobro, bok. Znači ovi Srbijak će uko igrati. Bok nam je naš pozdrav kao vama. Ćao. Evo. Povuči kretena kad je glup. To se događa glupim ljudima. Op. Slučajno sam potrčao. Čekaj, kak se ono... Aha, s ovim se šulja. Gledajte sad ove dvije. Ja budale! Naravno sad šapćem.
zato što kasno je. Ma dobro je. E to. Bum i tebi, bum, bum, ti zglup. Aj, brže. Joj, sad traji ovaj snajper, ne da mi se. Joj, bog. Oj, pozdrav, ajde. Ups. Joj. Aha. Znači, mnogi ovo ne znaju što radim, znači stisnete slovo X. Znači, za ovaj tu scope. Jesam ga? Jesam. Sad ćemo mi njih riješiti tamo. To se meni ne da, to sam na brzinu, bum bum i to je to. Kako šteka, glava. Ma koja glava? Ne da mi se priča s tim glupanom. Aj preko. Ovo mi je najteži dio. Hvala Bogu. Trebali su staviti da stisne E ili tako nešto. Opa. I ovo igricu dugo nisam igrao, prije sam odmah. Sam da se ja udaljim malo da to mene ne. Dio neljubičasti. Znači on ima ovaj pištolj. Ne vidi se baš, ali digao. I to je to, hvala na gledanje. Evo sam da još vidim rank koji sam dobio. Hvala na hvala na gledanju, subscribe ako želite, like ako želite, koment ako želite, naravno bit će hejtera, ali nema veze. Meni to ne smeta, ko želi gledat će me, ko ne, neće i hvala na gledanju i doviđenja.